Чекай, чекай, чекай. Имамо još. Bravo. Joj, što sam brz. Bravo, dečko. Čeka. Bravo. Ma bravo, dečković. Dođi, dođi, dođi. Pa dođi, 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 dođi. Brzo, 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 brzo. Ma tako, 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 bravo. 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 Ma bravo. Gledaj. Gledaj. Polako. Polako. Ajde, brzo, brzo, brzo. Tako. Pa bravo. Bravo, Miško. Dođi, dođi, dođi. Odi si. Dođi. Bravo. Gledaj. Gledaj. Dođi, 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 dođi. Ti si, dečko. Po kom si se žuri? Moraš ići? Hm? Bravo. Koja frizura je to? Koja je to frizura? Bravo, bravo. Disi, disi. Disi, disi. Disi, disi. Bravo.